disk, hard disk. Kde li je hard disk? Sve je dobro što se dobro svrši, dragi moji prijatelji. O ne! Predstava mora da se nastavi. Oh, a kakve mu je tege garderoba? Njam, baš ogladim od sunčanja, surfovanja i peska. Hoćeš li gliz kolača sa cimetom i sojom? Ne, hvala. Još se nerviram što Clover nije htela da krene sa nama na plažu. To ne liči na nju. O, znam. Možda je imala neki važan čas, čim je preskočila plažu. Čisto sumnjam. Šta može da udalji Clover od plaže? Momak! Zdravo, devojke. Već se vraćate sa plaže. Mogli ste da se sunčate barem još 15 minuta. Clover, bili smo na plaži 4 sata. Da, da smo ostali još malo, jastozi bi počeli da nam naplaćaju sunčanje. Pa, ko je tvoj prijatelj, Clover? Ovo je Wilhelm. Bili smo na takmičenju u dizanju tegova. Wilhelme, ovo su Sam i Alex. Zdravo! Drago mi je što sam te upoznala. Pa, Wilhelme, bilo mi je lepo, ali moram da idem kući, znaš. Treba da osušim pertle. Wow! Gde si našla ovolikog tipa, Clover? Dosta mi je glupih, dosadnih momaka. Treba mi ozbiljna promena. Gde su slatki, osetljivi momci? Takvi uglavnom pohađaju, na primjer, časove glume. Da! Ej, pogledajte, obaveštenje o časovima glume. Kladim se da će da ih upišu i slatki, osetljivi momci. Ja ću odmah da se prijavim. Jedva čekam da upoznam nove, drugačije momke. Zdravo! Vidimo, ako sednem ovde, svi će moći da me gledaju. Ovaj posao je uzdrmao moj život do srži. Kao da su se studenti udružili protiv mene. Wow, ovi umetnici su totalno dosadni. Izgleda da sam pogrešila. Vreme je da zbrišem. Niko ne napušta čast bez moje dozvole. Ako ja moram da budem ovde, morate i vi. Ako treba i zauvek. Kraj scene. Zdravo svima, dobrodošli na čas glume. Ovo je bio primer ljute scene. Mi ne glumimo jer tako želimo, već zbog naše urođene strasti. Ako nas ta strast ne proguta kao zmaj. Vreme je da izaberem učenike za monodramu. Da li bih mogla da glumim romantičnu ulogu? Imam mnogo iskustva. U stvari, imam nešto drugo za tebe. Da, i onda je prevrnuo stolicu ludi ljut, ali je vrlo pristojan. Ima ulogu za mene. Možda ću da budem dama u nevolji ili fatalna žena. Znači, dopao ti se prvi čas. Hej, da li me uopšte slušaš? Ovo je moj životni poziv. Halo? Hvala što ste se javile, devojke. To je bilo baš podlo, Jerry. Hvala. Hoćemo li da se bacimo na posao? Neko je upao u tajnu kompjutersku laboratoriju. Nismo sigurni da li je nešto uzeo, ali tamo postoji mnogo opasnih programa. A ako ih se neko dočepa... Clover, za boga, devojka, šta to radiš? Vežbam za čas glume. Jesam li bila ubedljiva, O, veoma. Možda će spravice da ti skrenu pažnju. Alarm olovka povezana sa ekspuderima, lebdeći skejtovi i lažni magnetni zub. Dobar izbor, Jerry. Odlične spravice za istraživanje. U tom slučaju, navalite. Predlažem
Mislim da se ušunjam unutra i istražim ovu tajnost. Dobro razmišljaš, Semi. Trebalo bi u slučaju da je neko od zaposlenih umešan. Alarm olovka uključena. Hajde da brzo rešim ovaj slučaj da bih mogla da se vratim pod svetla reflektora. X-Puder može da skenira koje sve ulazi u laboratoriju i koji su programi korišćeni. Sjajno! Pa naš mali kompjuter je pametniji od svih njihovih. Izgleda kao da je neko klonirao program projekat Nexi, koji ima sposobnost da hipnotiše osobu koja je bila izložena njegovom pulsirajućem svetlu. Čudno. Šteta što ne znamo koji je to uradio. Ali znamo da su ostavili za sobom komadić tkanine. Bravo, Alex. Odnećemo ga na analizu. To je alarm olovka. Neko dolazi. Brzo, skačite na skejtove. Hej, ko je to? Vraćaj se! Ne mogu da lebdim celu noć ovde. Predstava mi počinje za 10 minuta. A vi treba da me podržavate iz publike. Ne brini, imam ideju kako da ih se otarasimo. Dobro si se dosetila, Semi. Ćemo vreme ovde. Mislim, u čemu je poenta predstave kad nema crvenog tepiha? Stvarno? Šta je ovo? Niskobudžetna predstava! Kralj Henry VIII. Istorijski musical. Ovo će da bude zabavno. Vidi, diže se zavesa. Ja o meni, neveran sam ženi. Za suknjama jurim i u propast žurim. Ovo je optimistično. Gde je Clover? Mislila sam da igra glavnu ulogu. I igra glavnu svetiljku. Život mi je sladak, zato vickam patak. Ja sam kraj stila, budi moja dobra bila. Ja sam kraj Henry VIII. Hvala vam! Hej! Hej! Šta? Šta? Hteo sam da vas obavestim da će kafić noćas raditi duže. Uz ulaznicu dobijete besplatnu slamčicu ako naročite dva pića. Ovako nešto se ne viđe svaki dan. Ovo je gore nego kad se izgubiš, a nemaš telefon. Jeste, kakva im je ta garderoba? Baš im je bedan budžet. Moramo, Clover, da odemo priznanje. Bila je vrlo ubedljiva kao svetiljka. Devojke, naći ćemo se za 5 minuta u kafiću, važi? Važi, Clover, vidimo se! Wow, ko bi rekao da gluma toliko prije duhu. Baš kao i dupla kafa s mlekom. Hoćeš sa mnom? Tikvani! Ovi ljudi ne bi prepoznali dobru predstavu ni da ih udari posred lica! Pretpostavljam da hoćeš da radiš na govoru koji ćeš da održiš kad dobiješ nagradu. Vidimo se! Trebalo bi da podignem produkciju na viši nivo. Onda će morati da mi odaju priznanje. Šta to radiš? Rekao je da će kafić da bude otvoren. Virgile! Shvatam da igranje svetiljke nije teško, ali znate šta, radila sam mnogo na toj ulozi. Da, da. Pa, izgledala si vrlo prirodno. Zar Milton nije sjajan? On je neshvaćeni umetnik. Makar ti je jasno da je neshvaćen. Konačno, baš mi se pije kafa. Zdravo, devojke! Mogu li da vas poslužim pasuljevim svinjskim iznutricama? Virgile, noć veštice je davno prošla. Zašto si tako obučen? Ima zlata u brdima. Zato ovaj kauboj ima da jaše na zapad. U redu, kako god. Mogu li da dobijem vodu bez leda s kriškom limuna?
Rekao sam vam da na meniju imate pasulj i iznutrice. Virgile, znaš da ne jedem slatke životinje, veliki sam protivnik toga. Ne umete da cenite gostoprimstvo koje vam se nudi. Gubite se iz moje kantine. Hej! Sram te bilo. U redu, ovo je čudno čak i po Virgilovim standardima. A to znači da su mu isparenje od kafe udarilo u glavu. Hajde, idemo na spavanje. Imala sam čudan san o Virgilu. Nažalost, imale smo isti san. Mada mi se čini da se to zaista i desilo. Ja mislim da je to bio san koji se pretvorio u noćnu moru. Bože, kakav nered. Sredit ću ovo mesto za sekund. Budućnost ljudske rase je da istraži svemir. Konačnu granicu. Je li to Mindy čisti učionicu? Sopstvenim rukama. Gde li je naučila da čisti? Još važnije, gde je Mindy naučila to? Budućnost ljudske rase je da istraži svemir. Konačnu granicu. Tako je, bravo, bravo. U redu, računajući Virgil, ovo je treći slučaj ludačkog ponašanja u proteklih par sati. Ludačkog ili hipnotisanog? Zvaću Jerrya da vidim da li je saznao nešto. Devojke, ovdje sam. Wow, baš si brz, Jerry. Drago mi je da ste zvale. Dobio sam rezultate od kanini. To je retki somot iz 16. veka. Odlično. Možemo da napravimo minijaturne zavese od toga. To nije sve. Našao sam osobu koja ga je nedavno kupila na aukciji. Zove se Stefan Tuke. Stefan Tuke? Ko je Stefan Tuke? Ovo je on. Nema šanse, to je Milton. Zašto se predstavlja kao Stefan? Očito da mu je to jedno od umetničkih imena. Što ih više imaš, talentovaniji si. Mislim da bi trebalo podhitno da istražite tog tipa, devojke. To je smešno. Kao da bi Milton tračio vreme na kriminal. Idemo do pozorišta da razjasnimo ovo. Ili bolje, ti idi do pozorišta i zadržavaj ga dok mi malo pronjuškamo pod njegovoj kancelariji. Važi, ali to je gubljenje vremena. Hajde, idemo do kancelarije. Ovde piše da je Milton režirao predstave na Broadwayu. Te predstave su toliko stare da će možda opet da ih prikazuju. Mada ih je napisao mnogo. Šta je to, Sam? Da li ti zvuči poznato? Ima zlata u brdima. Zato ovaj kauboj ima da jaše na zapad. Budućnost ljudske rase je da istraži svemir. Konačnu granicu. To su govorili Virgil i Mindy. Odakle ovo u scenariju? Nisam sigurna, ali mislim da smo našli zlu vezu. I sama pomisao da optužimo Miltona za tako nešto je baš bez veze. Šta je to namerio? Dakle, nije vas bilo briga za moju predstavu? Možda će ovo da vam promeni mišljenje. Osećam se lagano poput leptira. U redu, šta će za luđeniku poput Miltona hard disk? Projekat Nexi! To je tajna metoda hipnoze ukradena iz laboratorije. Što objašnjava zašto se svi u naselju tako čudno ponašaju. A Clover je sama s tim sumanutim tipom. Krećemo! Dalje od mene, uljezu! Sjajna upotreba scene, moja draga glumice. Tvoj glumački potencijal je neverovatan. Stvarno to misliš? Pošto sam radila na svojoj glumi. Da, ali pošto si videla čime se bavim, morat ću da skratim tvoju karijeru. Alex, ne! Ovde duva promaja, gde mi je vuneni šal? Kako si mogao da pretvoriš našu najbolju drugaricu u krhku baku? Šta da kažem, u pozorište primaju svakakve. Ah!
osjećam kao da mi je čekić pao na glavu. Odlično sam, gde smo? U redu, šta se dešava sa Miltonom? Predstava mora da se nastavi. Ne mogu da verujem da su mi se sviđali njegovi dijalozi. Tu jeste problem. Izgleda da nekim ljudima ne odgovara moj tip pozorišta. Sudeći po novinskim člancima, većini ljudi se nije dopalo. Zapravo, mislim da im je bilo grozno. Zato sam hipnotisao one koji su kritikovali moje predstave i pretvorio ih u glumce u svom novom komadu. Nesreća u vozu terora. O bože, baš duva promaja, gde sam stavila vuneni šal? Budućnost ljudske rase je da istraži svemir. Konačnu granicu. U redu, znači pretvorio si sve u loše glumce poput tebe. Pretvorit ću sve ljude na zemlji u glumce, a čitav svet bit će moja pozornica. Radnja je vrlo jednostavna. Nekoliko nesličnih likova je u vozu koji juri u sigurnu propast. Pod sigurnom propašću misliš na zid od cigala? Ukrcavanje! Akcija! Ovi točkovi će da nas izrckaju na rezance ako ne zaustavimo taj voz. Ne mogu da dohvatim ni jednu spravicu. Brzo upotrebi lažni magnetni zoom. Pametno! Sjajno, upalilo je! Mislim da je bilo previše dobro. Hajde! Niko me neće kopirati. Obrinući se da ova predstava bude prava tragedija. Silazite sa voze dok ne bude kasno. Ima zlata u brdima. Zato ovaj kauboj ima da jaše na zapad. Milton ih je toliko zbunio da Virgil i ne shvata da je već na zapadu. A jedina stanica na ovoj liniji je kod kafića. Samo što mislim da voz neće stati. Pravi završetak za moju priču. Slomite nogu svi. Neće moći. Hej, pusti me. Heroj se uvek izvuče. Zato ti i nećeš da se izvučeš. Odlično, Clover. Ali ako ne zaustavimo voz, neće biti nastavka. Nema problema, Semi. Hej, pazi. Izgleda da smo skrenuli voz od kafića, ali sada jurimo prema okeanu. Treba da evakuišemo glumce. Ali kako? Neće nas slušati. Ali hoće režisera. Hajde! Zaboravi, neću to da uradim. Milton Bard ne voli zamerke na račun svog rada. U redu, onda ideš u propast sa svima njima. Vi napustite voz! Odmah! Sudbina čovečanstva je da istraži svemir! Konačna granica! Bože, ovde je duva probaja, gde mi je vuneni šal? Odličan posao, devojke. Srećom, otkrili smo kako da preokrenemo hipnotički efekat programa. A ono što je najbolje... Šta se desilo? Osjećam se kao da je Sloan igrao fudbal mojom glavom. Niko se neće sećati šta se desilo. Ne brini, kasnije ćemo ti sve objasniti, Alex. A šta planiraš za našeg prijatelja Miltona ili da kažem Stefana? Imaće malo drugačiju publiku... Zatvorenik je u zatvoru. Pomenuo si publiku? Bolje da počnem da radim na novoj predstavi. Komedija iza rešetaka. Neki ljudi nikad ne odustaju. Vreme leti kad hvataš zloće. Kasnim na sasanak s Wilhelmom. Idemo na balet. S Wilhelmom? Mislila sam da ti je dosta takvih. To je bilo pre nego što sam shvatila da su umetnici zaluđenici. Zdravo!
Izgleda da ćemo ponovo same na plažu. Na plažu? Obožavam plažu. Samo da obučem kupaće i krećemo. Fuj, Jerry, moraš da poradiš na boji. Da, oslepećeš nas tom belinom. Oh.